Jutro, bade ljudi, dobrodošli ljudi u novu epizodu Brdojitor Bankara. Kao što sećate, u prošloj epizodi smo ljudi zaradili brdo para od jabuka. Stvarno nisam očekivao da ćemo toliko para zaraditi od jabuka, što sam rekao i u prošloj epizodi 100 puta. Stvarno nisam očekivao da ćemo zaraditi preko 450.000 evra od jabuka. Ali da, zaradili smo preko 450.000 evra od jabuka. Šta ćemo ljudi danas raditi? Danas ćemo malo kupovati mašine, radit ćemo berbu kukuruza. Onaj kukuruz što sam vam pokazao u prošloj epizodi da je spreman za berbu, njega ćemo brati. Naravno, morat ću prvo da kupim keder za kukuruz, za ovaj naš, za naše klasa. Tako da, prvo sam ću klipova, zostavite taj like, subscribe, a mi prelazimo na posao. Evo nas ljudi, tu smo, prvo što ćemo raditi, idemo, znači, da potkačimo keder sa naše klasa, ovaj keder mislim. I onda ćemo da vidimo, prvo gdje ćemo ostaviti, a ostavit ćemo ga za sad ovdje. Ostavit ću ga za sad ovdje, znači, ovo, zašto ne mogu da ga otkačim? Aha, evo, okej. Otkačio sam ga, to je to, idemo ljudi u prodavnicu da kupimo taj keder. Ja mislim da onaj keder klasom bi trebalo da može da radi kukuruz. Samo malo morat ću malo da smanjim, ovo mi je baš previše glasno. U stvari spravit ću na slušalicama. Baš mi je previše glasno, ne znam kako se kod vas čuje, ali baš je previše glasno. Sad ću da smanjim još malo i kod vas, pošto vidim da se malo i kod vas to glasnije čuje. E, tako. Sad ja mislim da je sasvim dobro, da nije previše glasno, da nije glasnije od mene. Tako da ajmo sada ljudi u prodavnicu. Kao što možete vidjeti, imamo 400, skoro 450.000 evra, naravno potrošili smo u prošloj epizodi nekih 60.000 evra što smo kupili prikolicu za utovarivanje bala. Znači danas idemo, znači da kupimo to i kupit ćemo ljudi, pošto vidio sam neki komentar da kupim petobrazni plug za Maseja, tako da ćemo i to kupiti. Taman tu je i ovaj tegl za Maseja što nismo doterali. Taman ćemo s Masejom doći kad budemo dolazili po plug. Doći ćemo i po teg. E, znači uzet ćemo ovaj teg, ovaj keder od 6 metara, mislim da bi naš klas ovo trebao da može vući 3 tone težak. Okej, da vidimo da li ima nešto drugo. Ovo je sve veće, ovo je težak, nije ni ovaj puno težak, 3 tone i 800, ovaj je težak 3 tone. Ako je razlika u širini, ovaj je 6 metara, ovaj je 9 metara, prvo tu je razlika, 3 metra je širi. A koliko ovaj težak? 5 tona, sunce ti. Dobro, ne mogu baš taj, a neću ni ovaj baš od zmajev keder zimam, tako da ćemo uzeti ovaj od 6 metara. Klasom, naravno. Čekaj mre. Aha, jeste kukuruz, okej. Učuvam se da je samo suncokre, tako da ono. To i kupit ćemo plug. Samo da je ovdje plug, evo ga plug. Znači petobrazni prevrtač su pisali, tako da evo ga. Petobrazni povrtač, prevrtač, 160 konja, zatim naš Mase ima 150, ja se nadam da će moći da vuče, ali mogli bi i Maseja ljudi operirati i staviti mu jači motor, ali to možda nećemo raditi u ovoj epizodi, to ćemo raditi možda u sljedećoj, ali dobro, evo, 370 evra nam je ljudi ostalo, sad imamo s koje strane se kači ovdje keder. Ovaj keder se kači s ove vamo strane, da ne mogu proći sa te strane. Ma ja ću odguram ovaj keder kod šiše. Ne mogu ono sad se da zavlačim tamo, posebno zato što, kako se zove... Zašto, aha, zašto treba se upali. Dakle, zašto ne mogu da kačim keder, treba da se upali. Evo ga. Sad ćemo da... povežemo. Ne treba ništa povežemo, a? Ili treba da ga prvo foldam, pa tek onda ga povežem, nema pojma. Sad ćemo imati. Okej, vidi kako ovaj keder izgleda ljudi, ko Transformers ljudi, vidi ovo, opa. Ko Transformers od kedera. Ju, vidi ovo. Dobro.
Čekaj, ja prvo da... Šta? Zašto ne mogu... Aha, ovako. Da, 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 da. To je, ljudi, priča. Znači, to je priča i pričica. Znači, samo ćemo uzeti ovaj keder mi da... Ne to, nego ovo ćemo da... sklopimo kedera, možemo da izađemo, pošto je 6 metara širok, trebalo bi da možda izađe, ali opet lakše nam je da ga skupimo i da idemo sa sklopljenim kederom po putu, jer nećemo imati problema sa zakačivanjem kroz zube za nešto. Tako da, a što se tiče ljudi, da možda mi pišete kupi silo kombajn, jer ljudi, za sad još ne mogu da radim siliranje, pošto ova trenutna farma, to jest štala za krave, ovu trenutnu štalu za krave što vidite tamo iza ove zgrade, je previše niska, ljudi, ne možemo da uteramo mikser, tako da morat ću prvo da kupim novu štalu za krave, pa tek onda da kupim, ljudi, silo kombajn, jer ne mogu da uteram ništa što je više od, ja mislim, 2,5 metra, što je više od 2,5 metra, ne mogu da uteram unutra. Naš mikser je visok, ja mislim, 3 metra, 3,5, tako da ne možemo, ljudi, da uteramo mikser u našu štalu za krave. Tako da morat će krave da jedu seno do, dok ne budemo kupili... Šta je bro ovo? Evo ga, ajde, op, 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 op. Ovdje će prvaći prvo lice i malo je zabolajnice, okej. Znači, morat će malo da jedu krave seno dok ne budemo kupili... Dok ne budemo kupili novu farmu, tj. Novu štalu za krave. Kao što možemo vidimo, znači da se naš kombajn... malo muči sa inkederom, jer... Da podiže, kao što može, da, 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 podiže ga, ljudi. Ovaj keder njega podiže, ljudi. Ejte, podiže u ukolo prednji kraj. Ja bih volio da mogu nekako da ga... Jer je ovaj keder kad se spusti, vidite, ukolo mu podigne prednji kraj i ne mogu ništa da radi. Ukolo ide u stranu kombajn. Mogu samo ovako pravo da idem. Jer mu bukvalno potiše prvi kraj. Ovaj, znači, keder je preveliki, ljudi, za ovaj naš kombajn. To jest nije preveliki, nego je predugačak napred, pa... predugačak napred, pa kad se spusti dole na zemlju, legne bukvalno i podiže mi prednji kraj od kombajna. Tako da morat ćemo imati neki... drugi keder da kupimo. Naravno, morat ću da uvezem neki keder, jer ovi kederi trenutni što imam ponudi su previše, to jest veliki, i takvi su svi isti su koji ovi, kao ovaj. Tako da morat ćemo ovo nekako, ljudi, da odradimo s ovim kederom, ovu berbu kukuruza. Nekako se bori i uspeću nekako. Ajde vidjet ćemo, možda će ići bolje nizbrdo pa da idemo tako, nemam pojma, ljudi, stvarno. Jer bukvalno ovaj keder se zabije u zemlju, ljudi, evo vidite. Ja mogu nekako njega da podignem, ne mogu. Ne mogu nikako da ga podignem. Dobro, ne vem, sad idemo ovako pravo pa ću vidjeti šta ćemo. Bukvalno se, znači, on toliko spusti da se zabije u zemlju i podiže mi prednji kraj od kombajna. Da sada morat će ovako da radimo, idemo peta sad, baš poro idemo, ali da, evo vidite, znači to ovako izgleda, ali dobro, može da ide bar, ako ništa, ja sam mislio da neće moći i da ide uopšte, ili da ako ga zakačim da će bio da podići zadnji kraj od kombajna, ali dobro je, nije podigo. Eto ga. Vidite, sad ovdje ide, ide popreko, ljudi, vidite mi ovo. Kukavno popreko ide, ljudi, popreko, tako da...
morat ću da ga vratim u request, da ga ispravim. Bukvalno kombajn ide popreko, znači kad ga... Op, stani. Kada skrećem, bukvalno ide popreko kombajn. Tako da bolje da ga ispravim i idem samo pravo. Tako će ići, a ovako dok budem teo da skreće ovamo tamo, to neću moći. Morat ću svaki put kad skrećem da podižem keder. Ali dobro. Evo, kao što užem imamo 1850-1900 litara kukuruza. To, ajmo znači da ga malo mi to ispravimo. Znači, jako je zeznuto ovo ovako sada raditi, jer sa inkederom je baš zeznuto raditi, ali dobro, evo ga. Znači, samo ćemo da ispravimo koba i devo pravo, i onda spustimo i devo samo pravo. Tako će najbolje ići, samo da ja neću udariti, udarit ću, bravo za mene. Ova bandera je previše blizu njive, tako da... Ajde, sada vidimo. Da, sad ide dobro. Sad ide dobro, kao što možemo imati, znači ide dobro. Znači, kukuruzi padaju, vidite kako pada baj ovo. Znači, nema zezanja, ljudi. Znači, kukuruz pada, znači, samo ga lomi, ružo. Dobar to, sad ćemo da ga okrenemo. I da odradimo ovaj ovdje deo, stani, e da, trebalo bi ovo ovako da odradimo, ajde ovako ćemo. Što ovaj ovdje deo je, kako se zove, malo ovdje nagibom, tako da, ajde da ga prokušamo ovako da ga ispravimo, inače ostalo mi je malo par ovih stabljika, kao što možete vidite u uvodu vratinama, ne da mi se to stvarno da skupljam, jer svakako se kukuruza ne dobija puno. I ono, ne da mi se stvarno skupim. Ostaće vam malo sa leve strane, to ćemo se vratiti i pokupiti. Evo vidite, bukvalno idem pravo i ono je ostalo to tu, tako neki mali delić. Znači, mi ja se vratimo. Inače, ovaj kukuruz ću prodam, jer kako se zove, bukvalno naše krave što imamo, one ne jedu kukuruz, tako da nam bukvalno ničem ne služi. Ovaj kukuruz, on je prezreo, ja sam mislio ovaj kukuruz da koristim za siliranje, ali on prezreo, ljudi, nisam stigao da odradim siliranje, to jest nisam mogao da odradim siliranje, nisam imao silu kombajn. Tako da ovdje ćemo mi, ljudi, lepo uzorati ovu njivu i pripremiti je za setbu kukuruza. Naravno, nećemo sejati kukuruz sve dok ne budemo dok ne budemo kupili novu farmu i silo kombajn. E, kad budemo sve to kupili, onda ćemo, ljudi, posejati ovdje kukuruz. Do tad samo ćemo je pripremiti, znači instalirati, baciti džubre i sve, pripremiti je za setbu, ali nećemo sejati. Naravno, morat ćemo ovdje raditi oranje, tamo možemo isprobati maseja sa novim plugom, onim petobraznim što smo uzeli, da li on može da vuče taj plug ili ćemo morati da mu stavljamo, ljudi, jači motor. Naravno, to sad nije neki veliki problem da mu stavimo motor drugi, jer imamo para, sad možemo, ja mislim da je drugi motor negdje oko 30.000 evra da se stavi, da ima, ja mislim, 200 konja, tako da... Da kažemo, to nije nešto previše strašno, to možemo da uradimo odmah, ali nećemo dok ne budemo, kako se zove, probali masijat, da li možemo da vuče, kako se zove, taj plug. Mislim, masijat je vidio sad da se malo vuči sa onom sejačicom, iskreno. Iako da sejačica isto zahtjeva negdje oko 160-170 konja, tako da sam primijetio, ljudi, da se malo masej muči sa tom sejačicom, tako da ćemo najvjerojatnije uraditi to, to je staviti mu drugi motor, jači motor. On je po težini ok, sad smo još dodatno kupili tank za njega, možda čak uzemo, stavimo tank od 1 tonu, onaj prodamo i kupimo tank od 1 tonu. I stavimo mu, ljudi, motor od 200 konja ili koliko može da bude najjači motor koji može da se stavi u njega.
i bukvalno bude nam traktor zverina, bukvalno on je onda savršen za ove teške poslove. Možda vidimo ljudi, kupimo i veći kombajn, ali za sad, ajde da kažemo, za sad nam ne treba veći kombajn, jer ovaj kombajn što trenutno imamo je sasvim dovoljan, ali vidimo da malo se pati s ovim kederom. Sad ne znam da li bi ja kupio veći keder ili bi kupio, to jest manji keder ili veći kombajn. Sad ne znam šta bi tu radio, ali ako bi hteo da kupim manji keder, to bi morao uvoz da vidim. Znači nešto iz uvoza da vidim da doteram. Ili da pitam prodavicu da oni možda mogu nešto iz uvoza da vide. Neki manji keder za kukuruza klasa. Jer, kako se zove... Ode. Brate mili. Hoću li izaći odavde? Izaći ću, dobro. Nešto baš loše kočice ljudi ima ovaj glas, to jest loše je sad kočio. Ja sam bukvalno kočio, nestaje ljudi. On je uleti, bajao moju jezero ko... To jest ovu baru šta je već napajan. Ja uleti ko da nema kočice. Ja kočim, druže, ništa se ne dešava. Ono, bože me sačuvaj. Ali dobro, vidimo da dosta smo kukuruza ljudi dobili, već imamo skoro 5 tona kukuruza, što je da kažemo GG za ovako malo njivu. Ali opet, kao se ove iskreno, kukuruza ne treba, tako da ćemo ga prodati, ono. Bukvalno ničemu nam ne može da služi, tako da ono, bolje da ga prodamo, da nam ne zauzima mjesto u silosu. Svakako naše krave ne jedu kukuruz, one jedu silažu. Čekaj da probam da ispravi ovaj kombajn, baš mi ide ovako na živce kad ide ovako na kos. Če vidimo ovako, to, aj sad. Oj sad, to bože, sad ga lomi. Eto ga, znači, možda bi trebalo uraditi vratine još jednom dole da mogu lakše da se okrećem. Jer sam video sada se baš mučim u vratinama, tako da možda bi to trebalo da odradim, ali za sada nećemo. Mislim, odradit ću, ali kad siđem dole, sad neću da se sad baš okrećem da idem prazan dole, ali vidimo da nam je bunker skoro pun. Tako da, hajde mi da, opa! Ružo rumena, šta radi klas ljudi? Ne, ovaj klas je zver. Znači, zver od kombajna ljudi. Ja ne znam kako idu od ovi veći klasovi kada ovaj naš klas ide ovako. Inače, morat ću pogledam koliko košta neki veći kombajn. Kad već imamo pare, što bi se reklo. Ali opet ono, što ne bi da uzemo ove pare, uložimo neki posao, što će mi dojeti još para, kao jabuke, na primjer. Iako jabuke smo bukvalno platili 30.000 evra, uložili u jabuke, a donijela su nam 450.000 evra su nam donijela. Tako da ono, treba ljudi znati u šta uložiti da bi se isplatilo, što bi se reklo. Evo malo sam voćao previše desno i preskočio sam par komada ovdje, to je jedan red ovdje, tako da i sad ćemo mi to da pokupimo. Evo ga, iskoči mi da kupim igricu, a braćo moja mila, evo sam i odmah izbacio ovdje na sekund monitoru, to je na drugom monitoru izbacilo da kupim igricu, traži 50 evra ljudi za original igricu, koliko je 50 evra, to je 50 dolara, 50 dolara, koliko je 50 dolara ljudi, ja 50 dolara nisam vidio ima 2 godine. Znači, 50 dolara nisam vidio nikada, ali dobro. 50 evra nisam vidio 2 godine. Uglavnom, evo, vidimo, znači, polagano stižemo, to jest punimo bunker. Skoro je pun, još 2% fali, ili ti 90 kila, tačno. 90 kila, ne, opet u jezero uđeš, dobro je, neće. Hvala. Idemo, znači, polako, ali sigurno nizbrdo, ali neće nam ljudi ovo sve stati u bunker, kao što možemo vidjeti, znači, evo, 20 kila još, 10 kila, to je to. Bunker pun. Ništa, idemo odmah da prodamo odmah tu prvi, kako se zove,
prvi šop, naravno mi ćemo sklopiti ovaj keder da nemamo problema s ulaženjem u dvorište, jer znate da su one kapije male, tako da će uzeti sklopiti ovaj keder. Inače ovdje je servis, kao što vidite tu je servis i tu ćemo raditi, ako budemo morali, radit ćemo servis traktorima i kako se zove, čekaj vremena šta je. To, prodajemo, sad ne znam koja je trenutna cena kukuruza, možemo da pogledamo, ali svakako nam ništa ne znači i zašto meni rasplita je umrla. Evo dakle, znači kukuruz, trenutna cena kukuruza je 1300-400 evra. Je cena kukuruza, da kažem ok cena, ali ne znam koja je najbolja cena. Najbolja cena je, pa sad je najbolja cena, wow, a smo ga pogodili, znači nisam ni gledao ljudi, bukvalno. Kad je najbolja cena, ali eto, pogodili smo, bukvalno smo zaradili 8000 evra sad od kukuruza, to je 106 tona kukuruza, zaradili 8500 evra, što da kažemo odlično, bukvalno smo zaradili para za motor, za Masea, za drugi motor za Masea. Ništa, idemo da završimo ono tamo branje i to ćemo isto prodati i vidjet ćemo, vidim kako se zove, koliko košta neki veći kombajn. Ja bi iskreno klasa opet uzeo za kombajna, jer ne znam, klas mi ono, da kažemo sad trenutno za kombajn je najbolji kombajn, tako da mislim da bi najpre uzeo klasa, jer kao što vidite imamo 3 sata rada s kombajnom, svega 15% se pokvario, znači ono bukvalno kvari se skroz sporo. Eto ga, možda nisam čak morao ni da, možda nisam čak morao ni da dolazim da berem ovako malo, imamo svega 180 ono 130 kila, ono bukvalno sam čak možda i dolazio, ali dobro, ne vezajte, bolje da to oteramo i sa koga šiš. Sad ćemo ljudi da vidimo da prodamo i to, samo moram paziti da ne zakačim za banderu, zakačio sam za banderu, ok. Da li ja mogu, ja ne mogu sad. Ajde, da li. Nekako da se odvojim od ove ograde, znači bože. To, ajde sad ajmo. Znači, jako teško je ljudi voziti kombajn iznutra, ali ja tu uspio sam nekako da uteram. Ajde, rikurc, 19 evra, bravo. 100, evo, za ovo što smo sad, kako se zove, zaradili, bukvalno toliko smo para za gorivo potrošili, neki 100-200 evra. 170 evra za gorivo smo potrošili, tako da, eto, za berbu kukuruz. Ovo ostalo smo u plusu. Ništa, idemo nazad na farmu, da ostavimo kombajn, samo ćemo ga ostaviti negdje, ne znam ja, vidjet ću ostavim keder ovaj negdje, pa ćemo zakačiti onaj njegov keder, pa ćemo da uzmemo Masea, da oteramo tamo, tamo da vidimo možda i, a sam neću još, kako se zove, pojačavati ga, samo ću uzeti negdje, opop, šta bi, jesam ja, jao, ja nisam lijeva pratio, jao bože. Ja vidim nešto zahači, brate, šta je ovo? Sam skoro zaboravio za levak. Ajde, ostavit ćemo keder vamo, i da li ćemo moći nekako da ga ukrenem. Hoću ovdje u zidi da ga stavim, ali baš mi ne ide to. To. Ja mislim da je ovako dobro, a? Čekaj. Što bi sad? Što udari, druži? Aha, sad ćemo da ga mi vratimo naprijed. Toga, ne znam da li bi trebalo ga gure, možda još malo naprijed, ali može da se gure, može, to je to. Ništa, idemo da zakačimo ovaj keder i da
ostavimo kombajn nazad u garažu. Ovaj klip već poprilično dugo traje, ali dobro, šta se radi. Pa ćemo mi to da zakačimo ovaj keder, zakačimo to, to, podižemo, vratimo u garažu i to je to. Što se tiče posla sa kombajnom, samo ćemo uzeti Maseja. Još spustimo kombajn, to je spustimo keder, ugasimo kombajn, palimo Maseja, idemo odmah s Masejom u prodavnicu. Znači nema zezanja, idemo pun gaz do kraja idemo, znači. Nama će vidjeti i da popravimo Maseja i da uradimo, kad budemo radili to pojačavanje, stavimo veći motor i šta već. Vidjet ćemo da ga i popravimo, jer ono što ga ne bi popravili, iskreno. E sad, ja bi iskreno uzeo Tego tonu, jer kako se zove, ovaj teg, da kažemo, je ono, 750 kila, zašto ne bi uzeli veći teg. Zašto ne bi uzeli veći teg, tako da idemo, da stegovi, evo ga, cijelamo, znači, takav teg, ali od tona. To ovaj, jest. Njega ćemo uzeti. Da ne mogu ovo da pomerim oko, ali ću. Ovako, stanit ćemo ga tu, palimo Maseja, kačimo kačimo tag, kačimo to, to zakačimo, podignemo, uuu, kako se malo podiže zadnji kraj, a? Sad je težak 6,3 tone. To, zakačimo to, zakačimo to, podižemo plugove. I da, on to nosi ljudi, on to nosi. Dobro, bilo bi možda malo zeznuto da nismo kupili teg, ali on to nosi. 5 brazdi, 150 konja, naravno, vjerojatno ćemo morati da ga, kako se zove, da ga pojačamo, da stavimo drugi motor, ali za sad daj da vidimo kako će vući sa ovim motorom od 150 konja. Ja mislim da bi on to trebao da vuče, ali opet ajde da probamo. Jer kaže ovdje treba sore. O do, ni tvoj, do, sve treba, znači. Nema, znači sve treba. Tako da hajde mi da se okrenemo i da krenemo. O, uj, zakačit ću baderu sad, neću dobro da promašim sve. Inače sad je ovo malo izrezuto jer je ovaj plug baš dugačak. Mi treba vremena sad da ga ispravim. To, zustavi si, nemoj i ti u jezeru da mi uđeš. Hajde da vidimo. On to vuče lagano, ljudi. Vidite vi ovo. On to vuče lagano, ljudi. No, da. To je, znači, ljudi, bukvalno vuče on to lagano. Inače, nešto je sporo ovaj plug prevrtanju, vidimo da se baš sporo prevrće, ali dobro, idemo da provamo dalje. No da, on to vuče, ljudi, vidite joj kako on vuče to. On to vuče, zezda se sa ovim plugovima. Ja sam mislio da će malo se on mučiti sa ovim plugovima, ali on to vuče, braćo, znači, bez problema. Ja sam mislio da će morati, ja stavim veći motor u njega za oranje, ali iskreno vidim da sam pogrešio, što mi je drago da sam pogrešio, jer kako se zove, sam da kao krenem nekako da se ne zaglavim u jezeru, evo ga. Znači kao što sam rekao, što mi je drago što sam pogrešio, jer ono, paro bi bilo loše da on ne može da vuče 5 brazdi, ipak je to ono traktor od 150 konja, ono, težak 7 tona, ono, tako da bi on po pravilu trebao da vuče 5 brazdi, ali opet ono, nemam pojma. Belorus ljudi vuku je 3 brazde, lagano, ali on ljudi 55 konja slabiji od ovoga, tako da ono, zato je on to i vukao. Inače, sad ćemo mi da spustimo ovo ovako i idemo
ovako, pa ćemo da mu odradimo vratine odmah, odmah ove vratine da mu odradimo, da mi ne smeta, da ne moram da pazim da ću pasti od u jezero ili neću, pošto je previše ljudi. Vidite, čak moram da uđem u jezero da bi uzoro do kraja, tako da bolje ja da odradim ovde vratine. Jer, ono, vidite da ulazi bukvalno u jezero, još ću da se zaglavim ovde u jezero, još mi samo to treba. Još se zaglavim jezero, inače ne može ovde plug da dovati, ovo je malo njiva čudna. Onako, površinski, nije ošte ono brdovito, kao deluje da je ravna, u stvari baš i nije ravna, jer kao što možete vidite, bukvalno, kako se zove, bukvalno je nekako čudnog, onako, nije ravna, već je nekako, nevam pojma, kao da ima neki breg na sredini njive, tako da ono, to jest nije baš na sredini, nego na ovdje tu delu gdje sad nisam mogao da zakačim, ali jeste breg na sredini, vidite, kao ovdje ima neki brežulja, kao ovdje se spusta, vidite. Ovdje se spusta, znači tu se spusta, to, i sad ćemo da ga okrenemo ovako, joj mama, ne, opet u jezero sam dupanio. Eto ga, to je to. Sad ćemo da ga ovako ovo odradimo što smo preskočili. I to je to, vidimo znači da Masei vuče ove petobrazne plugove bez problema, što je odlično. Naravno, mi ćemo ipak uraditi upgrade na Belorusu, to je stavit ćemo mu najjači motor što možemo stavimo, jer ono zašto da ne stavimo, svakako nam se muči ovaj Belorus, Masei, muči nam se dok seje, tako da bolje da stavimo neki veći motor, to jest jači motor, jer vidim da ne ide punom brzinom kad ceje, bukvalno ja mislim kad ceje treba da ide 15 sat, on ne može ide 15, ide 12 ja mislim, tako da kako se zove, stavit ćemo neki veći motor, ali to će biti u sljedećoj epizodi. A ovoj epizodi lepo približavamo se ljudi kraju, jer ova epizoda već poprilično dugo traje, ali evo vidimo znači da smo danas odradili to branje kukuruza i počeli smo ljudi da oremo. Naravno ja ću završiti s ovim oranjem, ovo sam samo za klip počeo, da vidimo kako će, da vidimo svi zajedno kako će da vuče Masei ovaj plug, ali evo vidimo znači vuče ga bez problema, što je odlično. Pa ćemo mi ipak njega pojačati. Ništa ljudi, to je to što se tiče ove epizode, nadam se do klipa koji jeste, obavezno stavite taj like i subscribe. A mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, lepo svima i...